Ja volim tako taj paradajz. Izvinjavam se. Šta si stavila? Ništa bre. Puno soli. Ukoliko se krompir nije lepo ispekao, nemojte da jedete, inače ćete imati temperaturu. Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi serijal. Serijal! Večera sa Ajne! Danas glavni kuvar, gospođica Mišić Marija! Maraja! Tražili ste, dobili ste, sada jedite. Pa šta se sprema, koji je specijalitet večeri? Ne znam. Marija, šta se spremaš? Ne smemo da znamo dok ne krene večer. Ja, ali ima nešto što ja ne volim da stavlja unutra. Otkud zna? Ko zna šta vam se sprema? Sve što ti ne voliš. A me sprdaš? Okej. A vi? Vaše mišljenje? Molim se da bude ukusno. Šalim se, iskreno. Ja mnogo očekujem od ovog serijala i znam da će svaki put da bude sve drugačija i drugačija epizoda zato što ćemo uvoditi i nove gosti, nove kuvare i nova jela i ocenjivanje. I ja ću biti stroga večeras. Ja ću biti kao i uvek fin. Oj, lažeš. Zdravo, hrana, tetana! Ne znam, da li je ovo zdravo, ali kao ima dosta povrće, tako da ćete vidjeti šta ćemo upravo spremati. Evo ovako, sve što nam je potrebno za ovaj ručak, večeru, kako već, potrebna šargarepa, paradajz, luk ovakav i ovakav, ovakav i ovakav, pazite, tikvice, krompir, može piletina ili bilo koja meso, mogu i kobasice i sve to bitno se secka na kolutiće i da se ređa u neku vatrastavnu činiju ili kako već, samo da bude malo ovako dublje i na kraju ćemo da prelijemo samo sa jajima i sa palakom za kuvanje i naravno začini, tako da vam snimam kako je to pre nego što stavimo u rednu. I posle čekanja dugog, evo ga. Wow, što lepo izgleda. Aha. Lepo mi riješ. I lepo je, nadam se da je sočno, da je spremljeno. Šta si imao tvoje? Sad ću da vam predstavim. Ja sam videla isto to, ja sam dala, i sačuvano mi je, da se kladimo da mi je sačuvano u food. Ja sam ovo već jednom spremala. Jednom, tako da sam isprobala recept, ovo mi je drugi put, tako da se nadam da je i ovog puta ispalo ukusno kao i prvog. Sad ćemo da vidimo. A ja čekam da čujem ostale ocene. Nadam se da će svi biti zadovoljni i da će mi dati velike ocene. Ako jela se sastoji ovako od povrća. Mnogo povrća. Znači imamo krompir, imamo tikvice, imamo šargarepu, imamo luk crveni i ovaj drugi. I crveni, da. I imamo paradajz, imamo piletinu. A ima i piletina? Da. Gde? Sve se to ređa neizmenično, pamtiš reprate kao odiraš memoriju. Mislim da je falilo mesa, gde bi bilo lepše da možda nije piletina, nego da se u sve to ubaci neko mlaveno meso. Znači šta sam stavila, beše u ovom prvom delu, treba ponadam u svakom sljedećem, znači. Tako da, ovdje mi je sa strane tikvice su mi ostale, pa nisam dala da ih bacam, pa sam mi stavila sa strane da popune mesto. I to je to. Preko toga ide, kao što sam rekla, palaka za kuvanje i dva, tri jajeta. Sam stavila tri sad, pošto je malo veća porcija. I naravno začinik poželjica. I ajde da probamo. I bungee se u prvi red. Marija, moja prva naslednica. Pa ovako, s obzirom da je naučila od majke, moje sestre, i od tetke kako da kuva, treba da kažem ocenju ili kako sam zadovoljna. Bađi! Ajde, sipaj nam. Ako ćemo. I ja. Sve ćete sve. Znam. Neću, ajde. A jel ima neka salata? Što ga podiže toliko dalje od tanjera, Bože. Pa šta? Čekaj, ovo je to salata. Jo, baby, znala sam. Treba salata zato što ima puno povrće, da. Ali sipat ću ti još, samo ti to kao proba. Inače, mi smo se baš sredile za ovu večeru.
Da. Svečana prilika. Svečana. Mara je sprema kao. Mara je kuva. Tika, mogla bi da sede, neću za sto. Evo, odmah. I ja! Evo ga. Ajde. Jo! Čuva bre! Jo! Normalno bre! Drža lepo! Slučajno! Mnogo je težak ten je! Mi spadne, znači. Jo, pa vi kako mi se porušilo! Nema veze. Evo, sad ćemo da ukrasimo. Jo, kako sam se uplašila. Sad ćemo da ukrasimo. Na koment. Samo jedan disclaimer, što se kaže. Šta si stavila? Ništa bre. Puno soli. Ukoliko se krompir nije lepo ispekao, nemojte da jedete, inače ćete imati temperaturu. Što je to desilo prošli put? Ne, zato što sam kuvala dva sata, pekla dva sata, umjesto sat vremena, zbog krompira. Pa što ga nisi prvo skuvala krompir? Pazi, Duće. Pa nismo imali. No, dobar. A, mislim da je krompir nije bio dovoljno spremljen. Nisi hejtore. Ale, ale. Ovo je bio luk. Ma, luk. Meni. Ima luk. Pa, tetki. Evo, ima. Tetkino. Evo krompir, evo krompir. Jer živ. Nemoj baš puno da misliš. Kako ne? Znaš kako se ovo brzo jede, Tinka? Pa dobro. Možda malo, jes malo. Wow. Sve ću ja da ti kažem. Čekaj, malo, još malo. Nije. Šta nije? Malo procentu. Pa zavisi kako ide. Zavisi koliko je bio u ovom sosu, u ovom jajima. Moje mekano je, wow, što je to zveće. Mislim da mi se nije sviđala šargarepa. Ko će prvi da komentariše? Prvi ovaj taste. Taste? Hoćete prvo iskusnu? Komentari na kraju. Dobro, nije sašlo. Nije sašlo. A šta je ovo? Interesantno, nešto novo. I šta bih još rekla? Pa dobro, da bude novo, interesantno i ukusno, to su tri najbitnije stvari. Luk. Mesto. Čekaj da pravo. I to baš samo luk si uzela, si normalno, ne voliš luk. Pa namerno uzela. Da bi rekla ružna. Mnogo luka, montanjiru. Pa tako je svima. Ja sam neko ko mrzi luk. Uopšte ne volim da osjetim luk u hrani. Ali ovo nije bilo loš. Svidelo mi se. A čekajte da probam dalje. Vruće, čekajte. Ona je spora. Meni se sviđa samo jer je veoma, veoma neslano. Ima da ja jedem i preslano. Da, ti nisi merodavna da daš takav komentar. Mislim da je bilo neslano. Pa što ovdje ne izlazi soja? Simpatično, nisam ovo da sad jela. Iskreno, bilo je lepo, ali dijetalno. Prela sam ovaj luk. Pa zato što ti mislila da si soja, jer ne izlazi soja. Ja si soja izlazila. Jesam, ali izlazim. Ne, izađe jednom i onda zabavim. Majke ti. Ali lupo znači. Je što je... Pa žive! A sad izlazim, možda... Zato što sam ovo bila čarova tamo u kuhinji, pa... Zabagovalo. No, jedu izlazi. Dobra, ide, ručkajte, ručkajte, ću ja da jedem, baš mi se jede. Baš mi se sviđa. Ozimno. Mhm. Ovo je preukusno. No, ovo je dara kombinacija sa korisim, pa sve se izmiješa. Ja zmišljam kojim redom te imam da jedem. Svaki put je drugačija. Aha. U tome je i fora kao bude zanimljivo, zato što svaki zalog i ti bude... Drugačiji put. Ali ovaj crveni luk mi je mnogo dobro. Nešto je tvrdo. A dobro, rekao sam ti ako krompir malo... Šargrepa. Šargrepa. Dobro, ona može se jedi živo. Kako ne osjećaš na zelo da je šargrepa ukus? Pa ne osjećam. Ona može živo da se jede. No, Mari, meni se dopada. Svaka ti čast, ljubite tetka. No, hvala. Nova tura, nova avantura. Samo što je naravno. Rekla, Marija mora se pojedi. Mora. Da. Znači, sviđa još malo sam. Ljudi, ako želite recepat. Još je lijepo. Ovako, samo još malo. A malo pre sam se opekla, ljudi. Mhm. Ovo je prva deli. Čekaj. Čekaj, vidi što će tebi. Nije vruće. Šta? Nisi uzela do krompira. Što? Nisam, nije, šalim se, ne možeš. Neću. A ovo je fighting game. Ne mogu. Kako je možeš? Pa kao još malo. Ovdje najlepši deo imaš ovdje. Ovo je sa paradajzom. Meni paradajz... Šta ti je? Paradajz je vreo. Vreo. Ja sam se na paradajz malo preopekla. Da. Da. Ovaj paradajz meni i ovaj luk najlepši. Jer ja volim tako taj paradajz. Izvinjam se. Mislila sam da će se radi. Ja volim luk. A dobro, daj luk.
Paradajz mi je bio vreo. Ovo ćeš smrdim posljedno. Nećeš. Šta? Nećeš. Ču smrdim ja što sam spremala. I... Prazni tanjiri. I prazna činija, sve smo pojele. Nije me skroz zasitilo, ali u suštini nije loše. Sve je prazno, sve je pojedeno. Prelepo je za malo da... Ko kaže da nije lepo, laže. Za malo da to ubije, Mari. Ju. I kako kažeš? Meni, šta? Kuvarice manje zvore. Da, ljučak ne zagori. Jeste, iskreno, ljudi, nije što sam ja spremala, stvarno, stvarno je ukusno. A vidjet ćemo ocenu na kraju. Večera je gotova, mi smo pojeli sve kao što ste mogli da vidite. Pa ovako, ja bih sebi dala ocenu 10. Kao skromno, jako skromno. Ali ne, stvarno, probajte recept kod kuće i vidjet ćete da je jako ukusno. Ali je Marija najbolja korica ovog sveta, majke mi. Samo je ovo bio novi eksperiment. Znači, Marija odlično kuva. Marija, volim te puno, nemoj da mi se vrneš. Ali moja ocena je 6. I dalje preko 5-a. Da. 6. Moja ocena je... E pa moja ocena ovako za moju Maricu je 8,5. Wow. Od 10. Bravo. Ja mislim da je to onako sasvim dobra ocena. Pišite u komentarima kako vam se svidjelo i da li želite da ja ponovo kuvam. I to je to. Ćao.